Tad su menadžeri hteli da me fasciniraju sa izlaskom na večeru, međutim, šta meni znači? Meni samo daj da se nakrakam dobro, klinac, razumeš, kao da meni znači sad što da me vodiš u neki kineski restoran gde se čeka, šest meseci čekaš kao da se rezervišeš, da imaš kao sto, jer sad su oni kao to ne znam koliko meseci ranije rezervisali, kao došao je dan da se ide u taj kineski restoran na tu večeru neku. I to je onako poredani su stolovi, ono, sediš kao, svi ste odvojeni, u stvari svi ste za istim stolom, kao, ono, bratstvo, jedinstvo. I ja sam tu došao, glada, naravno, stižu porcije neke, ono, ovako nešto. Sad oni to hvale, kao da je to ne znam šta, pa rekao, daj bre, kad će glavno jelo? Pa kao, nemoj smiri se, kao, to je to, znaš, vidjet ćeš, idu male porcije, idemo, kakve male porcije? Uglavnom, krenuo to da stiže, ja, nije meni taklo ništa. Međutim, krenuo neki mesići, neki mali da stižu, ja rekao, ok, a gde hleb? Kao, Darko, ne služi se hleb ovde, znaš, ne služi se hleb ovde. Ma kako se hleb ne služi, pa vi ste vi normalni, gde ste... Gde ima restorana bez hleba? Pa gde ste me doveli, čoveče, šta je ovo, kakva splačina, šta je ovo? I oni tu, naš, ova, od menadžera žena u plaću, ona se, naš, žena se uzbudila, ja onako, naš, ono... Srpski malo sirovina još bio tad, znaš, ono, ja nisam znao to da saopštim lepo, nego, dobre, gde ste me dole u splačinu, dede, ma ljudi platili, ne znam, 10.000 platili večeru, pa joj sam otišao u McDonald's, sam i one burgere i ono. Međutim, onda me smire, kaže, Darko, kaže, imaš pored sebe kao svetsku megazvezdu, znaš, ma kakva megazvezdu, kao Mariah Carey, ma ja se okrenem, znaš, ono, stvarno što je sedi tu, ma kakva Mariah Carey, čoveče, daj hleba ako ima, kakva Mariah Carey, ja gladan ko pas. Tako da oni i dan danas pričaju to, kaže, mi dali sve od sebe, te fascinujemo, platili večer, ne znam, $5,000, kaže, a ti bukvalno se ono... To veli Mariah Carey, tebi ništa. Ma, beži, Mariah Carey, daj hleba, ja gladan ko pas. Šta si jeo u Americi?